publiko, dobroveče i dobrodošli u emisiju... Tako je, kako ste glasni i raspoloženi. To volim da čujem na početku. A ja ću odmah da krenem sa našim sponzorima. A to je Vitalizo Venogel za probleme proširenih vena, bolnih i otečenih nogu. Venogel neutrališe grčeve i obnavlja popucale kapilare. Tu je i Net TV Plus za naše ljude iz dijaspore, jedini legalni distributer, preko koga možete gledati više od 200 televizijskih kanala iz regiona bivše Jugoslavije. Prijatelj emisije Vitalisov Artriflex, koji pomaže kod zapaljenja, bola i ukočenosti zglobova, artritisa, artroze, gihta. Artriflex povećava pokretljivost zglobova, štiti i obnavlja hrskavicu. E ovako, mnogi su me pitali zašto njega nikako nema u žiriju. Kako onda ne dođe? Toliko njegovih pesama je otpevano. Pa on je krunisani kralj narodne muzike i sjajan kompozitor. Zato je večera sa nama Šaban Šaulić. Šabane, kao na stadionu. Pa, kao fudbal. Pa navikao sam već pa na to. Znam, znam. Dobro došao. Nadam se da ćeš uživati kao što mi godinama uživamo u tvom stvaralačkom radu. Hvala, hvala. Najlepše. Evo, ja bih ovom prilikom pozdravio publiku svakako. To je najbolje na svetu. Vrlo često ja doživljavam ovakve aplauze i u jednoj drugoj emisiji, ali nećemo sad o tome. Pozdravio bih moje prijatelje, muzičare na čelu sa Acom Sofronijevićem i njegovim momcima, vanzemaljcima svakako. Bravo. Normalno mog kuma, a neću reći kako kuma, zato što to nek otkriju novinari. Mog kuma Žiku. Tako je, kume, bravo. Da bude nova tema, tako je, idemo. A sada kralj nikako ne ide bez kraljice. I to zvanično proglašene kraljice romske muzike u svetu, u Indiji, u Čandigaru. Prva žena koja je proglašena za nacionalnog umetnika u Makedoniji. Veliki humanista koji će sledeće godine proslaviti 60 godina rada. Molim vas, draga publiko, da se pokažemo. Gospođa Esma Ređepova. Dobroveče i puno hvala. Pozdrav Beogradu, pozdrav celom svetu i hvala što ste me pozvali da budem gost. Velika nam je čast i zadovoljstvo i nadam se, Esma, da ćete uživati u našoj emisiji, jer za našu emisiju su rekli da je to festival prave, odabrane muzike i sjajnih interpretatora. Sigurno da je tako, nikad nije kasno. Tako je, tako je. Hvala još jednom. A večeras krećemo žestoko. Naravno, nastavljamo sa našim duelima. Gordana Kostić-Ćirić, koja ima 46 godina, dolazi iz Beograda, je zadovoljila kriterijume žirija u prva dva kruga i evo, plasirala se u treći krug. Uskoro će se pridružiti meni na ovoj sceni, a večeras će biti u duelu sa Julijom Marotov, koja ima 53 godine i dolazi iz Skoplja. Kako su one pevale u prva dva kruga, koje su pesme pevale, upravo ćemo se sada podsjetiti. Kad mi istekne vreme, ja hoću za sebe da 2-3 minuta da mislim na tebe. I am the woman in love and I do anything to get you into my world and hold you in it. If I had this one more day, I would tell you all my life I'd be
Dobro veče, dobro nam došle. Dobro veče, bolje vas našle. Dobro veče. Recite nam malo o vašem, ovo međuvremenu koje je prošlo od prethodnog kruga. Pa kod mene se svašta izdešavalo, nažalost ništa vezano još uvijek za muziku, zato što još uvijek čekam da neka pevačica ode na porodiljsko, ali kasno porodiljsko, pa da ja upadnem u bend. Ali sam jako srećna, zato što me ljudi prepoznaju na ulici, u komšiluku, i to je stvarno jedna velika satisfakcija, meni, baš onako. To je i odgovornost neka. Znači, naravno, ako se naravno. Negde uzme mikrofon, onda mora da se bude na nivou. Tako? Naravno, da. A kod vas, preduzećem, Roto radi, verovatno, pa, dobro. Dobro radi, mislim, okej, okay, je stvarno, mislim, lepo, baš je lepo i prija. Sjajno, svakome to prije. Sjajno, to ste vi sami zaslužili, tako Hvala. Da to ništa nije slučajno. Bravo. Goca, Julija, dobroveče. Dobroveče, devojke. Dobroveče. Kako ste, devojke? Super, sjajno. Za naše gledalce da kažem, evo ovde je podrška Baže Marotov, suprug od Julije Marotov. I evo, Gordanine drugarice, Lagica Radojević i Sonja Grubišić. Međutim, pre nego što mi krenemo na priču, Julija je naravno udata, porodica Marotov, tako, muzička porodica, ali Gordana, mi smo u prošloj emisiji pričali o onom konkursu našem, znači mi ovde, je li tako, se javio neki golub? Ne znam, ja čekam. Pa se javljaju. Mada ja te golubove i te ptičice, Ništa. Dolje neki tigrovi, lavovi. A, dobro, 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 lavovi, tigrovi. Bravo, bravo, leopardi. Neki ozbiljnije životinje. Šalim se, naravno. A god se javlja neko, pa mora da ima neko, ipak sigurno, pa daj tu Facebook, pa javlja da se poruči. Javlja mi se sin redovno, to je moj a, Lavić. A, izbjegavaš odgovor, a. A moraš, vidi, ti ako tražiš ovaj goluba, ti moraš to da objaviš. A možeš ti tako to javljam, ja hoću, neću. Ja moram u Afriku da odem po lava ili tigra. Mislim da je to... No, naći mi nekog Afrikanca, nema problema. Evo, oglas važi za Afriku. Dobro, malo smo se našalili, ali mislim da treba da krenemo u pesmu. Julija, možeš da se pridružiš, evo Dragana nam dolazi. Jeste, ja dolazim zato što je kod nas pravilo da peva mlađi, pa Gogo, izvoli. Šta si odabrala? Šta si odabrala? Bol do ludila od Marije Šerifović. Bravo, bravo, bravo. Divan zadatak. Izvoli, Juli, ja podržavam. Hvala puno. Gledam na sat, a gde si ti? Da li za tugu možda je to? Vidim samo boju oka tvog, kad je more nemirno. Glumim sreću, nemam je ja, da me želiš, veruj da znam. Ljubav nam je more nemirno, tužno veče i možda. Za sve, al nisam zla.
ljubav nam je more nemirno. Tužno veče i loš dan, ne radi me kada nema tu. Oko mene tvoj pravi mi sud, mene moja zvijezda vodila u noć suge, u Bogu ludila, ludila. Zaista krupan zalogaj. Marija je jedna od naših najboljih pevačica. Pop muzike posebno. Da. A ja jedino što mogu ti kažem da ti čestitam kako si donela ovu pesmu i kako si izvela. Sjajno i dinamički. Sjajno pokazala si da imaš i vrlo zavidan i opseg. I sa tom tvojom bojom mislim da ćeš biti još prepoznatljivija i na ulici, a i na muzičkoj sceni. Hvala puno od srca, stvarno. Baš sam se umorila. Znači, to se ne priča. To se ne priča. Gordana, samo da kažem, dosta zdravo pevate. Mnogo lepa boja glasa imate. Hvala puno. Mislim da će da uspete u životu dosta. Samo dalje i dalje. Rat i rat i ništa drugo. Tako. Ja samo znam u životu. U životu. Samo da se peva, da se peva. I to je najbolji uspeh koji možda ti donese i sreću i sve što poželiš, Mila. Hvala vam puno. Boga mi je to sve onako kako je Bogom dato. Ti si to otpevala maestralno. Boja glasa, interpretacija, sam osjećaj taj da si ušla u nešto što treba, odnosno treba sebe dati. A ti si se dala 100%. Hvala vam puno, jesam stvarno. Hvala ti, Vera. To je bilo predivno. Tako da, ovi tigrovi lavovi ima sve da se otimaju. Bože, sačuvaj. Hvala vam puno. Tako da se otimaju. Biće i jagma. E sad ćeš samo morati da se odlučiš da li tigar, da li lav. Gocel, prošla trema. Jeste. Samo da se zahvalim Aci i njegovim drugarima, stvarno, svaki put me oduševe. Sve više i više, evo još jedno srce za njih. Odavde, ovde. Je li može jedno srce za nas ovde? Kako može? Da ne, evo jedno veliko ovako. I za publiku, molim te, u glavnu kameru. I za publiku, bravo. Šta bi mi bravo. Bez publike? Hvala svima. Bravo, Goco. Evo ovde su tvoje drugarice, Dragice i Sonja. Dragice, kako se vama sviđa nastup? Super. Goga je kao i stalno odlično, meni super. Gogu inače poznajem preko 25 godina i pre svega komšinice smo, prijateljice i sad se više i družimo. I sve tako da i uz nju i mene prepoznaju i svi nju pozdravljaju i upravo sam se sad vratila iz Crne Gore i od ozdolj ima velike... Šta nam se po Crne Gore radi? Jel nas gledaju dole? Uživaju, evo već se spremaju sad za sezonu i tako. Pošto sam bila i u Budvi, i u Tivtu, u Podgorici, Beranama, Kolašinu. Znači, svi
gledaju emisiju, baš je gledana emisija, oduševljeni su, znači prelepa emisija, svi su vas pohvalili. E, hvala, hvala, pozdrav za Crnu Goru. Hvala. Ovaj, i navijaju svi za moju Gogu, naravno. Molim te, Gogo, u kameru jedno srce za Crnu Goru, molim te. Evo. Bravo. E, hvala u ime Crne Gore. Bravo, bravo. Dobro, Gogo, čula si ovaj komentare žirija, mislim... Sjajni komentari, hvala puno. Tako je. Svaki lep komentar meni daje stvarno krila, da radim i dalje, i da vežbam, i da učim, i ne prestajem, i neću stati. I nikad nije kasno. Bravo, bravo, ali evo, mogu slobodno kažem tvoja rivalka, tako? Nažalost. Večeras, Julija... To je samo na sceni, Gogo, samo na sceni, rivalka, mi smo rekli da se ovde predstavljamo, ne takmičimo se toliko. Julija, jesmo spremni? Jeste, ja da se nadovežem, znači nismo rivalke, mi smo ovde jednostavno za... Svi smo mnogo slični, znači sve tamo što smo se upoznali, toliko prijatelja, znači nas beže muzika, muzika, umetnost i ono, kako da kažem, čisto srce prema muzici. Zato mi nismo rivalki, već smo u ulozi muzici, eto tako. Bravo. Tako je. U službi sjajne muzike. Izvolite, Gogo, idemo da podržimo. Reci, Julija, reci. Pošto hoću nešto da kažem, ali... Hoću da kažem, ja... Zato što sam prvi put u stvari sama pevam. I ako može, ja bi zamolila... Komisiju da me malo prati u podršci, da me podrže. Ja može. Ja može, naravno da može. Ajde, baš je dobro, sve za ljubav, nema. Znači, nije lako, stvarno nije lako sam stajati ovde, ali nije bitno i sam pevati, bar da me malo podrži u tom smislu. Je može dobio zeleni karton? Apsolutno da. Bravo, naravno. Evo, znači, Julija nam peva pesmu Neka mi ne svane, je li tako? Daniela Martinović. Martinović, bravo. Još jedan dan je prošao, još jedno mjesec došao. Tiho ko neki dragi gost, da mi do jutra bude most, jer tuga vodi me. Godine i krade san dok novi ne svane mi dan. Neka mi ne svane, nek me nema, nek me ne bude. Neka me bez tebe ne probude. Još jedno mjesec došao, tiho ko neki dragi gost, da mi do jutra bude post, jer tuga vodi me kroz godine i krade san dok novi ne svane mi da neka mi ne svane. Nek me nema, nek me ne bude. Neka me bez tebe ne probude. Neka mi ne stane. Nek me nema, nek me ne bude. Neka me bez tebe ne probude.
Bravo, Baže. Žiri, izvolite. Ja ću vam reći, Julija, drago mi je što ste se odlučili da pevate nešto na našem jeziku, jer ovaj stil vam savršeno dobro pristaje i mislim da ste napravili jako dobar izbor pesme. Eto, to je moje mišljenje i divno ste otvorili. Hvala. Gospođa Julija, samo da vi čestitam srce. Pijete kao mlado devojče, ovo moram da vi kažem. Blagodarno, hvala. Prekrasna, prekrasna, čista, čist glas imate, intonacija mnogo dobra i ste odabrale mnogo ubava pesna, mnogo muzikalnosti ja ispejale. Vi čestitam od srce. Neslučajno Maratovi se stvarno muzikalni, cela familija. Eto, toliko od mene. Blagodaram mnogo, Esma. Blagodaram od srca. Hvala. Hvala te. Teško bi se mogao nakaniti da kažem bilo šta što bi bilo koju od vas dve povredilo. Jer vi ste jedna i druga, ma ja to umem da kažem, uglavnom pečene pevačice. Hvala. Hvala, gospodine. Julija, evo, čuo si komentare žirija, ali evo ja da se obratim Bažetu. Kako nam je Znajka? Imali smo Ove Znajke su super. Je li tako? Gabriel i Bek su super. Porodica Nedelkovski, je li tako beše? Da, sam i sad... Nedelkovski su od Manuele, Zatkovski su od Jelene. Pozdravljamo sve, prijatelje, pozdrav tako? Pozdrav za sve Makedonce, istup. Bravo, pozdrav za Makedoniju od nas. Želeo bih jednu stvar da kažem, iako je naravno u najavi Dragana dosta rekla o našoj večerašnjoj gošći Esmi, međutim, kad bi zaista teli da taj život ispričamo, ja mislim da jedna emisija bi nam bilo malo. Ali ja ću sad iskoristiti priliku, Esma, moram da napomenem neke stvari koje su zaista interesantne kroz vaš dugogodišnji život i vaš profesionalni rad. To je preko 20.000 koncerata. 23.000 koncerata. Tako? Da. Od toga je, pazite sad ovo, 23.000 koncerata za jednu karijeru koja traje, evo, sad će biti sledeće godine 60 godina, je li tako? Tačno. A od toga trećina humanitarnih, je li tako? Jest. Bravo. Molim jedan veliki aplauz. Hvala. Za ovu veliku ženu. Hvala. Za ovu pravu kraljicu. Hvala. Moram još jednu stvar da kažem publici. Iako u životu, Esma, vi niste, ono što se kaže, niste imali svoju decu, je li tako? 47. da. Ali ste usvojili... Da, čuvali smo ja i Steva Teodosijevski zajedno, profesor je bio moj Stevo i moje dece isto tako profesor. Inače je dobar kompozitor bio... 47. dece ste... I jednu devojčicu smo školovali. Mislim, posle smrti njegove ja sam školovala i još jednu devojčicu. Usvojili, odgajili i školovali, je li tako? Moje. Završila je da... Ona inače iz Kratova je devojčica... Završila je muzičku akademiju i uvek peva sa mnom negde na gostovanje kad ja negde gostujem. Bravo. Moram još jednu stvar. Moram sad da vas pitam. Da. 47. dece. Da. Koliko je to unučadi sada? 124. Bravo. Bravo. Eto, dragi prijatelji, ako se pitate šta je bogatstvo u životu, ispred sebe imate najbogatiju ženu na svetu. Hvala ti puno, Žiko. Mnogo ti hvala. Od srca hvala. Iako ja, Esma, moram i ovo da kažem. Gospođa Esma živi u jednoj velikoj kući, kao dvorac, kao prava kraljica, je li tako? Jeste. A živite sami? Sama živi. Pa možemo mi da napravimo jedan konkurs za kralja? Nikada se ne umori on. Žiko! A sami smo se malo... Da ti kažem, mene nikada...
niko neće sa 48 deca i 124 unučadi. Nikome neće, kao takvu. Sigurno. Taj mora da ima, kako da kažem, ali ne da kažem ovako, ja se malo šalim. Moja deca su svi obezbeđena, svi su sređena. Moji čak unuci, svi se školuju, svi su na fakultetima, tako da je sve obezbeđeno. Znači... Ja, Žiko, moram da ti kažem, ne tražim sponzora. Ne trebam, znači? Ne tražim sponzora. Ja tražim samo srce za srce da dam nekome. A, bravo! Sa veliko zadovoljstvo. Pa evo, moram da kažem našim gledalcima, pazite, Esma sledeće godine slavi 60 godina uspešne karijere. 60 godina. Tako je. I još uvek pevate. Imate koncerte zakazane, je li tako? I to dosta koncerta. Evo, ja sad idem za Sloveniju, za Hrvatsku, Sloveniju, pa idem za Salzburg, pa idem za Tursku, pa od Turske idem u Briselu, pa od Brisela se vraćam kući, pa idem za Ameriku, pa idem za Francusku, pa za Kinu. Bravo! E sad, ja imam zaista molbu, mislim sigurno, pošto, kako bi ja to rekao, ja bih voleo da vas vidim na ovoj bini sad i sigurno znam pesmu koju možete da priuštite nama, da li je to moguće? Ovako, ja ću da zamolim orkestar, ako može da me prate, da otpevam Dželem, Dželem. Može! A bravo! Neke mi daju dedur drvo. I nema problema. Bravo, aplauz, molim vas! Samo polako, bravo. Julija. Meni je čast ovakve legende kao gospodin Šava Šelović, kao naša Esma Redžepova, da je poljubim i da je... Dedur može jedan. Dželem, dželem, lungo ne drume, venco. Mala bileve, šuka preko me, venco. Dželem, dželem, lungo ne drume, venco. Oh,
Divno. Divno esmo. Esma, hvala vam za ovaj događaj. Da, ovo je zaista bilo veličanstveno. Hvala puno, hvala. Veličanstveno i teško se sada malo vratiti u ovu stvarno, zaista, pod ovim utiskom pod kojim smo sada bili. Hvala puno. Naša emisija ide dalje. Goca Kostić-Irić, kraj mene, Julija Marotov i moramo da čujemo kako ste glasali. Šta ste odlučili, ko će biti prvi? U ovom duelu, ko će prvi da glasa? Šale. Šaban. Šabane, izvoli. Ja opet prvi. Pa dobro, ja znam da su jedna i druga kvalitetne, to je evidentno. Tu nema nešto bilo šta kako mudrovati, sem što mi je malo zbog boje Gordana ostavila bolje. Hvala. 1-0 za Gordanu. Glas Šabana Šaulića je otišao Gordani. Ko je sa Esman? Ko ćete vi izvolite? Ja mogu da kažem da su oba dve super. Stvarno, dosta profesionalno su izveli svoje ove pesme, ali moram da kažem, za mene je čist pevač više bila sa onim umiljatim glasom Marotova, sa nju glasom. Hvala, Esma. Julija, od Esme Ređepove glas, 1-1. Mare, na tebi je odluka. Eto, kao da sam znao da ne treba da glasam za nje. Naravno, mnogo smo razgovarali o pevanju i jedne i druge takmičarke, naše prijateljice, da kažem već sada, i svima je jasno da se radi o dva sjajna pevača, ali pošto sad moramo da odlučujemo, ja ću svoj glas dati Gogi. Hvala puno. 2-1 u ovom duelu i Gordana Goca Ćirić ide direktno u četvrti krug. Čestitam. Juliju Marotov ćemo videti u našem večerašnjem baražu na kraju emisije. Kako rekoše na početku, devojke, hvala, bile ste sjajne, izvolite. Hvala puno. Poštovani gledalci, da vas još jedan put podsjetim da gledate poslednju emisiju trećeg kruga. I uskoro ćemo u sledećem duelu koji nam predstoji videti dva sjajna, pa na žirija tako i mi zovemo, dva sjajna momka. Asif Katica ima 60 godina, dolazi iz Sarajeva. Večeras sa njim u duelu će biti Juraj Kovačić koji ima 64 godine i dolazi iz Crikvenice. Kako su pevali, šta su pevali, sada ćemo se podsjetiti. Dobro večer, momci. Drago mi je da vas vidim. Hvala. Kako ste večeras? Pa ne znam, hoće li mlađi govoriti ili stariji? Sve jedno je. Utvrdili smo pravilo da je ovde sve jedno, u tom smislu. Pa dobro smo. Prvo da pozdravim jedan veliki žiri sa znanjem, umijećem i Boga mi sve što slijedi za ovu emisiju. Da pozdravim Žiku, da pozdravim u jednu predivnu publiku u studiju koja... Imam osjećaj da nigdje duše više na svijetu nema nego što ovdje u studiju ima sa ovom publikom. Hvala.
Juri, kad ste vi u pitanju, publika je rekla svoje. Koji je vaš komentar na to? Moj komentar, publika je, ja nisam to očekivao. Ja sam začuđen i drugi put bio kao i prvi put. Ali ovaj put imam jedan problem, ja sam već 3 tjedna prehlađen. Imam problem sa disanjem, imam problem sa glasom. Ja sam htio odgoditi zapravo današnji nastup ovdje, ali nije išlo. I sad kad vidim gospodu u žiriju, baš pa je malo trta, da se kaže. Srce mi. Jer ne mogu ono što bih htio. Tu sam ja. Dobro, to te vide na ruku. Nije, ja verujem da ćete se vi izboriti sa tim, tako da... Pa, pokušat ću ako bude ikako išlo, ali baš stvarno imam problem. Kažu, boj ne bije svjetlo oružje na srcu junaka, jel? Ja jedva čekam da vas čujem, malo sam vas i poželeo, pa eto, nadam se da ćete i vi uživati u svom izvođenju. Čekaj, da neka... Ja moram da se uključim, dobroveče! Dobroveče, Juraj! Dobroveče, Asife, dobri, dobroveče, dobro nam došli. Hvala lijepo i bolje vas našli. Sad sam, Juraj, nešto sam uhvatio, si nešto šapnuo, dragani na uvce. Pa nek to ostane tajno, Žiko. Neka to ostane tajno, pa ne moraš i ti gledalci sve da znaju. Inače nije radoznali, Ilanče, nije radoznali. A ja volim sve da znam. Samo da ne bude konkurs večera si za Draganu, molim te. Žika. A ne, za Draganu ne. Ne, nemoj. Ne, konkurs je samo za vas. Za mene nema konkursa. Ne, kad smo pomenuli konkurs, pa imamo za Juraja konkurs, ali tako Juraj? Za Juraja, tako je. Kako misliš? Pa lepo, koliko ja znam Juraj, ti si dole u Crkvenici, je li tako? Da. Je li ima Snajka neka se pojavila, ima poziva? Joj, poziva, nemoj mi govoriti o pozivima, čovječe, nema ništa drugo nego poziva. Čekaj, ima nešto? Jel ima na vidiku? Pa, što se tiče nastupa, ima, ali ono drugo neću govoriti. A, ništa, dobro. To nek ostane privatno. Evo ja samo jednu stvar, evo kad smo već spomenuli podršku, Jure je već rekao zbog čega je dosrao sam, ali pored mene sede dve lepe dame, Arijana Katica. To je moja kćerka iz prvog ženog braka. Dijana Mašić, to je čerka od Seja Mašića, najveće krivca što sam ja ovdje. Jeste, Seja je ovdje bio već, koliko je bio, u 2 emisije, ili tako do sada? Arijana, Jurane mi je sam, ali mi ćemo ovdje navijeti i za Jure, ili tako? Naravno, to sam ja rekla i u backstage-u. Bravo. Da nije sam. Znači, ti si Jure sam. Da, svakako. Hvala. Asife, šta ste spremili za večeras? Pa... Kad su jednog pjesnika pitali šta je sevdah, a on je odgovorio, kaže, sevdah je ljubav, sevdah je bol, sevdah je kahar i sevdah je čežnja, čežnja za izgubljenom ljubavlji. Ja ću otpjevati jednu pjesmu, sevdalinku normalno, od Safeta Isevića Rahmetli, gdje je to sve satkano u njoj. Slavu i ptica mala. Jedna izuzetno, izuzetno lijepa pjesma. Izvolite i srećna, Asife. Oh, yeah.
Sportski duh, što ja kažem, to se uvek vidi sportista. Iz emisiju, emisiju Asife, mislim, imate iskustvo i pevačko, ali iz emisiju, emisiju stvarno ste sve bolji i bolji. Ovo večeras je po meni bio ubedljivo vaš najbolji nastup do sada. Hvala. Bravo. Hvala, Mare. Ja sam iskreno zahvalan, jer Sevdalinka je nešto što treba imati dušu. To smo sad i osetili, zaista, verujte. To Šaba zna dobro, a i naša kraljica. Ali eto, lijepo je dobiti fin komentar. Svaka vam čast. Ja mogu da kažem da strašno mi se dopalo kako imate boja glasa, ali u Sevdahu ste uneli onaj klizando koji retko nekoga upotrebljava, a mnogo lepo ste ga uvrstili unutra. Stvarno, mnogo dobro. Muzičari znaju šta ja to govorim. Da, da. Tako da, vrlo nežno, vrlo lepo ste uradili. To je pravi Sevdah. Hvala vam puno. Hvala i puno vama, Esma. Moram se malo pohvaliti i biti neskroman, mada nisam uvijek, da sam posle Safeta Rahmetli jedini kao trajni snimak napravio na radio televizije Bosne i Hercegovine upravo ovu pjesmu. Lepa je pjesma i lepo ste opevali. Hvala vam od srca. Ao, Asife, ti ne da si najbolji pevač među bokserima, nego si Boga meo i mene na ježi, i to Boga mi pošteno. Još uvek mi nije dobro. Žabo, onda znači Mare ide na trening kod Dimketa, pa ćemo zajedno. Hvala o srce. Igrom slučaja i ja sam, eto, 4 godine se bavio tim. Sve znam, sve znam. Jel' tako, znaš? Hasan je nosao torbe uz nas. Joj, podsjetio si me na bar jedno 40 godina unazad, a ja imam 42, 3. Dobro. Evo, upravo smo
Dragi prijatelji, dokazujemo da nikad nije kasno ni za dobru pesmu, nikad nije kasno da se čovjek malo probudi u životu, da napravi jedan korak još napred, baš tako? Baš tako. Asife, imam informaciju da si u ovom međuvremenu, je li tako? Da. Da je bilo jedno gostovanje u Sarajevu na... Sad će čerka reći Dijana da se nešto ja foliram, ali kako je poprimila i kako poprima ova emisija Nikad nije kasno. Čak jedan prijatelj moj koji izuzetno dosta voli muziku i dobro se bavi, kaže, molim te, reci Žiki, uspio je napraviti na ovim prostorima takvu emisiju koja je ujedinila srcem i dušom sve gledatelje i slušatelje, što to, nažalost, niko u ovoj državi ne može uraditi od ovih političara, ali je Žika uradio. Najsrdačniji pozdrav i za Sarajevo, i za celu Bosnu, i za Hrvatsku, Makedoniju, Sloveniju, za ceo svet. Pozdrav sa ove bine. Mi šaljemo ljubav i pesmu, to su univerzalni jezici koje svi ljudi razumeju. Nema šta, nego ima jedna stvar koja me muči već ima jedno sat vremena. Sve vreme mi govore, pa što ne popiješ nešto? Boga mi, Asife, sad ću ja tako da zviznem jednu rakiju. Mogu li ja platiti? Boga mi ću morati. Bravo, kuve, bravo, Šabane. Malo sam se našalio. Bravo, Asife. Nećer zanjer, Šabane. Hvala. Evo, izvolite ovde, Asife, jer se Juraj Kovačević sprema. Evo, da čujemo, Juraje, šta pevamo večeras? Ja ću večeras pijat pjesmu od gospodina Safeta Isovića, Malenim sokakom. Bravo, bravo, puno sreće. Hvala. Izvolite. Se ugase.
lepa. Hvala, hvala. Ja ću vam reći šta mislim najiskreniji. Uopšte se nije čulo to što ste... Vi ste verovatno osetili, evo, čućete i snimak, to se uopšte nije čulo i slična stvar kao kod Asifa. Mislim da je ovo vaše ubedljivo najbolje izvođenje na sad. Hvala lijepo, ako je to tako. Najstabilnije, najsubjektivnije, sve kako treba. Meni su, vidite kad govorim da, problem, meni su bile ovo jako duge, 4 minute. Jesu, jesu. Ali odlično, zaista, Juraj, čestitam. Hvala lijepo. Ja moram da kažem, sviđa mi se vaša boja glasa. Mnogo lepo i korektno ste otpevali. Ne primećuje se da ste bolesni, ovo da znate. O, niste me čuli kad nisam bolesni. Dobro, ali ne primećuje se. Hvala vam lijepo. Lepo je. E, ja nažalost sam čuo da malo bilo. Malo. Ali nije to toliko bilo strašno. Jedna je stvar primarna, da ti mnogo, mnogo lepo pevaš, čoveče, bez obzira na to. Hvala lijepo, Šobane. To je važno. To je važno. Hvala lijepo. Meni je to bilo predivno slušati i baš mi je ono, što kažu, milina oko srca. Ponekad Hvala. Je i taj bolesni glas da neku toplinu, neku setu, patetiku. Tako da milion puta smo i Esma i ja to tako Oho. Morali da radimo. Pa Boga da, ja se baš čudim ljudima kao vama koji cijeli život to radite. Kako uspijevate toliko i stalno da nikad niste ono pa baš morali? Bilo, bilo je mali milion puta, nego šta ćeš? Kad životu, moraš, tu je narod. U životu nisam otkazala koncert. Evo, zbog bravo, bolesti. Bravo. Bravo. Hvala lijepo. Bravo, Juraj. Juraj, hvala. Znaš šta ja mislim? Ma moraš da nađeš ti jednu lepu ženu, lepo da se useli kod tebe tamo u onu veliku kuću. A malo to ženska ruka, malo kad... Tako je. Da, e, to je problem. Ako ova prilika ovdje, sad ova situacija, to ne pomogne, onda ja ne znam kad će. Znam ja, Juraj, javim se tebi preko Facebooka i prošli put je bila jedna gospođa ovdje. E, ali evo pre nego što, evo priključite se, Asife, priđite slobodno, Dragana, Asife. Ja samo želim da zapitam Arijanu. Arijana, dobroveče, kako... Dobroveče. Dobroveče, došao. Arijana je inače čerka Asifa Katice. Pa eto, bar toliko su mi rekli, nije još niko pokucao na vrata da mi kaže da mi je vratim sestra. U svakom slučaju. Ali uglavnom, tatina čerka i tatin sin. Nikad Ari... nije kasno, sine. Pa dobro, nikad nije kasno. Uvijek bih volila da imam mlađeg, starijeg brata. Uvijek sam voljela. Možda dođe da se prijavi od nekud. Aj, dobro, dobro. Arijana, pitanje za tebe. Da. Ti živiš u Sarajevu, je li tako? Da, živim u Sarajevu. Zanimanje? Pa, vodim, kako da kažem, sektor građevine, pravo ženski posao u jednoj firmi. Ovim putem je svi mi pozdraviti. Naravno. Pozdravljam firmu koju radim, Penny Plus, naravno. I oni vas prate kao i cijelo Sarajevo. Bravo. Evo, pozdrav, naravno. A kako reče malo pre, pravi ženski posao? Pravi ženski posao, građevina. Građevina, jest, bravo. Jest. A još jedno pitanje. Evo, pevao je Asif, pevao je gospodin Juraj. Da. Tvoja ocena, ko je bio bolji? Pa dobro, ja mislim... Nemojte to pitati, pa ko je bio bolji? Ne, vidim da je obojici zajedničko što volite Safeta, definitivno. A kažem, volim kako mi tata pjeva, naravno, a vi, gospodine Juraj, ste strašno odlični. Hvala lijepo. Bravo. Samo evo da se obratim i Dijani. Dijana je inače čerka od našeg prijatelja Sejada koji je ovdje bio, je li tako? Jeste, ona ima akademiju za salon ljepote i to je naša jedna od najljepših ljepotica koja salon 7 broj. Naravno, reklamiramo. Jeste. Evo, molim te. Tako da, Dijana, znači ti vodiš salon ljepote, je li tako? Da. Kako se zove i gde je? To je salon ljepote 7, nalazi se u Hrasnu, u Sarajevu. Sedam kao broj sedam, je tako? Da, da. To znači 7 dana u nedelji radite. Da. Svaki dan se radi. Tako? A dobro, da vas pitam nešto. Pošto mi ovdje imamo evo razne konkurse, tražimo devojke našim momcima, tražimo momke našim devojkama. Evo, objavljujemo konkurs za jednu lepu devojku za gospodina Juraja. Molim vas da se Djevojke, prijavite. Jeste čule to?
Čule, čule. Imamo Sofrona koji je ovde neoženjen. Evo Soća, budući mladoženja. Čak nam je i gospođa Esma rekla da bi mogao neko za kaficu jutarnju, ali tako? Kod vas. Lepo, lepo je, lepo je sa nekoga popiti kafu. Vidite, a jeste, stvarno. Bravo. Lepo. Nije prirodno, da, da. Nije prirodno čovjek sam da živi. Ne. Jeste da smo sami rođeni, ali nekako je lepo kad imate neko društvo, nekog s kojim možda podelite ono što se kaže. Ma čak i da se posvađate, Milo. I na kraju. I svađa možda bude interesantna. I jeste. To je dobro. A da vas pitam vas sve devojke, jeste vi udate? Nismo. Niste? Pa da objavljam ja konkurs sad. Ne. Ne objavljuje Žika. Ne. Čekaj, ne. Ne objavljuje Žika, nema povratka. Imate momka? Nismo udata, ali imamo momka i prilikom ovo pozdravljamo. Eto. Kako se zove tvoj momak? Hald. Pozdravljamo Halida. Evo, znači, nećemo objavljivati konkurs. Halide, spremi se. Molim te, Arijana? Molim. Konkurs objavljam ili ne objavljam? Ne, ne, ne. Ne, i ti imaš momka? Pa da. Pa možda da... Kako se zove? Adnan. Adnan? Da. E, Katice, evo. Evo. Tata to je znao. Asife, evo sad znaš i kako ti se zet zove. Eto, budući. Ja sam takav odnos postavio sa njom, kao sa drugom da razgovaram. Između mene i nje nema tajni. Čak između majke i mene bliži smo. Tako je uvek. Da. Tako je uvek kad su tata i čerka. Ali kaže, svakom je zapisana zvijezda, pa Bože moj svet. Bravo. Najteže će mi biti da, kad budem otpio pjesmu na njenoj svadbi, Čeri moja mila. A da će Bog i to da dočekamo. Mi to su lepe stvari, tako? A onda, bravo, onda Žika oba dvijema da budeš kum tamo. A Bože, naravno. E, dobro. Sada da vidimo, jesmo došli Žiko tako do glasanja? Tako je, Dragana. E, Asif reče kako me kome zvezda zapisala i sada da vidimo kako je kome žiri zapisao. Ja samo ne znam koju će mi rakiju doneti. To bih volio da znam. Sad ćemo, evo sve ćemo to da rešimo. Mare, hoćeš i ti. Molim vas, za Šabana može da stigne rakija. Ajmo. Ma daj, molim vas, posluženje da donese rakiju za gospodina. Kad ovako ljudi lepo pevaju. Šabane, samo da kažem. Jednu rakijicu, molim vas ovako malo da se to... A i vama, dragi gledalci, preporučujemo domaćice, odmah iznesite piće za stolove, popunite meze. Molim vas, nastavljamo lepo raspoloženje. Evo. Evo, stigla je rakijica za Šabana. Nešto mi je ubelela mnogo, da nije voda, da nije neka prevara. Nije voda, voda. Nije bilo u buretu, nije. Ne. Živio. Živio. Ajde, živjeli. Ajde. Živjeli. Nek ste živi zdravi. I vi. Živjeli. I vi nek ste živi. Esma, dok oni nazdravljaju, onda da vas čujemo. Za koga ste glasali? Eto, ja bi glasala za gospodina. Asifa. Da. Gospodin Asif Katica od Esme Ređepove, jedan glas. Ili 1-0. Za Asifa. Šabane, jel može sada... Ja bih također za Asifa glasao, zato što mi je ova Safetova i njegova izvedba bila maestralna, što ne znači da neće gospodin Juraj proći u baražu, to ćemo baš se potruditi, jer greota je da ispadne ovakav glas i ovakav talent. Hvala lijepo. Bravo, bravo, Šabane, 2-0 za Asifa, Katicu, i da čujemo, Mare, tvoj glas. Ja ću dati isto moj glas gospodinu Asifu, Matu, večeras. Hvala, Mare. 3-0, jednoglasna odlaka žirija. Hvala. Evo, dragi gledalci, pre nego što nas Asif i Juraj, da kažem, privremeno napuste, na kraju emisije imat ćemo baraž na koji ste već navikli, ali posle ove emisije, da znate, i u budućih 7 dana ćete moći na našoj oficijalnoj Facebook stranici Nikad nije kasno dati svoj glas i imat ćete šansu vi svojim glasanjem da vratite neke kandidate ponovo u četvrti krug, tako da ni za jednog kandidata, ni večeras, a ni u buduće nije kasno i svi imaju svoju šansu, je li tako? Molim vas, Facebook stranica Nikad nije kasno. Tamo vam je detaljno objašnjeno i kako da glasate i propozicije glasanja. Slobodno lajkujte i stranicu i dajte glas za svog kandidata. Tako je. Asife, čestitam. Direktno u četvrti krug. Srećno, srećan put u Sarajevo i sledeći put one džezve. Nemojte zaboraviti, nikako. Bravo, Žika. Evo, lepo si rekao. Bravo. Eto. Juraj, vidimo se u baražu. Izvolite.
Nusret Orovčanin, koji ima 54 godine i dolazi iz sela Banovica kraj Novog Pazara. Naspram njega će biti Ivan Petrović Ivko, koji ima 58 godina, dolazi iz sela Beli Breg kod Aleksinca. Zašto su oni u trećem krugu i šta su pevali u prva dva kruga, sada ćemo videti. Jedan, deset i dva dana. Sam rođen u cveću livada, čuvak stada pokraj reke Gruže. Ću violinu neka trune. Dobroveče, momci, kako ste? Dobroveče. Nusrete, šta ima novo kod vas? Pa zdravo smo, dobro. To je najvažnije. Dobro. Mi se neobično radujemo ovom duelu ili možda bude duet neki, ko zna, ovaj na kraju. Ovaj, pošto mi nikad ne znamo kako će da krene emisija. Recite mi kod vas, je li ima nekih promjena u vašem stilu života, da kažem? Pa malo sam poznati, malo ljudi mi bolje cenu i tako. Jeste spremili lepe pesme? Spremali smo se. Dobro. To je najbitnije. Nusret će večeras pevati prvi, je li tako? Jeste. Zato što je mlađi, da podsjetimo. Hoćemo da kažemo koja je to pesma? Pesma Sjaj mjeseče sokacima sela. Moje kolege iz žirije večeras i meni je velika čast što su to baš njih dvoje. Žele da vas čuju što pre. Videli smo podsjetnik, ali ja mislim da je pravi razlog za priču kada vas dvojica predstavite ono što ste spremili, odnosno kada čuju zapravo i kako pevate. Sjaj mjeseče, ali tako? Jes. Jesmo spremni, Nusrete? Jesmo. Ajde. Izvolite. Izvolite. Evo, scena je vaša, Ivko i ja pratimo i podržavamo. Ajmo. Sjaj mjeseče.
sjajnje seče. Ti si to fino. Vidi se da si ti, ali baš ono čovek iz naroda koji se nije bavio muzikom, je li tako? Hvala, nije sam se bavio muzikom. Ali zato glasa ima vazda. Pa ima nešto. Dao Bog. Dao Bog. Boga mi je... Hvala. Boga mi je to, meni je bilo fino. Jeste ono manjka malo iskustva, da ti jeste, nisi pa, čovek koji je se bavio sa orkestrom, pevao sa orkestrom, ali si ti to sve nekako nadoknadio, pogotovo kad gruneš ovaj refren. E, tada vas zaizađe brdo. Boga mi je to meni sve bilo fino. Hvala, zdravo bilo. Gospodine Nusretu. Izvolite. Da vam kažem nešto. U prvom delu malo morate da pazite, ako želite da se bavite i dalje sa muzikom, na ritam. Pa nemam tu za to iskustva, nemam, pošto ja nisam... Sigurno, vidi se, sigurno niste pevali nikad, jel da? Nikad nisam pevao. Pevao sam ako pa šumi za stokom kad čuvam stok. Baš lepo. Baš lepo. Ali imate glasa, da znate, imate glasa. Ako malo više poradite, Boga mi, ne manjka vam da budete profesionalac, ovo sigurno. Hvala, zdravo bit. A bi vi mene pustili jednu strofu da ja pevam bez muzike jednu pesmu? To je Bogom dato, imate glas. Absolutno, Nusret. Imate glas, Nusretu, nema tu. Kad viknete, super. Nemoj za mnom ne luduj, jer ja sam ciganka. Čerga mi je čađava i otac i majka. Mi smo ljudi cigani, sudbino prokleti. Dušu ću ti vatrenim poljupcima oteti. Ciganka sam lijepa, vitka kao bor, pjesma mi je razgovor, a čađava čerga zlatan dvor. Ciganka sam lijepa, vitka kao bor, pjesma mi je razgovor,
A čađava čerga zlatan dvor. Nusret, mnogo ti hvala i bravo. Hvala i vama. Da Bog da dugo godine još da nam živiš. Hvala puno, Pile. Hvala puno. Ova druga pesma koju ste otpevali, u stvari moj komentar na upravu, tako da nema potrebe više ništa pričati. To je to. Je to. Sad ćemo čuti Ivka i onda ćemo posle toga razgovarati malo sa Bojicom u isto vreme. Pre nego što čujemo Ivka, ja bih se obratio, Nusrete, dobro mi došao. Bolje vas našao. Meni je prijalo kako si pevao. Bez obzira, svi znamo i dragi gledalci znaju da Nusret nikada nije pevao uz orkestar. Ali zato Nusret to nadoknadi uvek, zato što uvek otpeva nešto bez orkestra. I ja bi, možda da smo na vreme pravila postavili, nama je Nusret mogao da peva i bez orkestra, jer je zaista lepo te slušati, Nusret, te dobro. Pa ja rekao da uvedem novo pravilo u Srbiju bez muzike da se bravo! Nusrete, dobri. Šta ima novo? Šta ima novo na Pešteru? Pa ima, pa nešto rat kamo i tako. A kako, u prošli put smo rekli ono glasanje, kako supruga, Muratka beše, ali tako? Jeste. Gospodja pa, Muratka. Pa malo je omekšala je malo. Jel omekšala? Jes. Evo ovde su, pored mene, tvoji prijatelji Hamdija Čelić i Enes Kolić. Koliko znam, Hamdija je tvoj komšija, je li tako? Jeste komšija. Selo do sela, je li tako, kako se me razumeo? Komšija, selo do sela. Hamdija, šta se dešava gore na Pešteru? Sad je i lepo vreme, sad, pa je... Dakle, sad je raj gore. Raj počinje. Ima još pomalo snega, ali dobre. Već nestaje. Jer skočila popularnost i čitavo kraje, je li tako? Jeste, ceo kraj. Pa dolazi narod, pita gde je ta Banovica, mada to je usput Janče Banovica. Pa često izađem da kažem, idite još 3 kilometra gore Nusret. Pa da li ćemo ga naći? Ma 100%, reko, pitajte, naći ćete ga. Pa da li je moguće? Da dolaze Nusrete da dolaze te vide? U torak u Pazaru smo bili zajedno. Dolaze u ljudima, to je interesantno. Ja nemam neke škole, nemam muzičkog iskustva. Čovjek čobanin, pastir, eto. I oni dođu i slikaju. Pa dođe, vidi šta je to. Slikaju se, šta kaže Nusrete? Pa kažu, svaka ti čas pevaš, baš dobro pevaš. Bravo, bravo. Evo i Enes, Enese. Šta vas veže za Nusreta? Pa, poznajem Nusreta već duže vreme. Inače, znao sam da dobro peva. I baš sam te ovom prilikom da dođem, da ga lično podržim i da mu pružim sve što mogu i što je u mojoj moći. Dobro, evo, puna podrška. Puna podrška. Ali ja mislim ne samo i Pazara i okolini, nego čitavog sveta, čitajući one komentare koji idu na YouTube-u ispod snimaka, Nusrete, tebe voli ceo svet. Ceo svet. Pa to još bolje. Dobro, evo Nusrete, čuli smo tebe, a evo vidim, Ivko se naoštrio, već je skinuje i sako. Sad ćemo vidjeti Ivko. Za naše gledalce da kažem, i Ivko i Nusret su dva pevača koji se nisu profesionalno bavili muzikom. I evo, zato su u duelu. Molim jedan aplauz za ovo čestitanje. Ivko, jeste spremni? Ko zapeta puška? Jao, šta zapeta puška peva večeras? Pa evo ovako, Beli Breg Aleksinac, a Đul Zulejha. Bravo, bravo Ivko. Nusrete, tako je, bratski pozdrav, a mi idemo da podržimo. Thank you.
si. Mogli neku malo lakšu pesmu da izaberete? Pa, mogo sam, ali kad sam čuo ko je sve... Da. Zbog konkurencije... Ili se bori, ili... Ili se ne bori. Ili se doviđenja. Na muci se poznaju naci. Jeste. Kako biste vi ocenili svoje pevanje? Pa, ja prezadovoljam. Ja sam prezadovoljan. Ja kad dođem ovde, ja sam prezadovoljan. Baš mi je drago. Ja moram da vam kažem, dali ste dušu unutra, dobre ornamente ste napravili, u pesmu ste dali dosta dobre ornamente, tako da mnogo teško je pevati tako rubato i lepo otpevati intonativno. Dosta dobro, bravo. Hvala puno. Hvala. A u Ivko, ti mi pominješ neke biblioteke, ali to verovatno mnogi ne znaju da su tu u pitanju kafane, je li tako? Biblioteke, šale, tu se ispijaju tomovi. Dobro je, nek smo mi živi i zdravi, ta biblioteka nek nam je živa i zdrava. Neka. Dotle smo i mi na neki način srećni i zadovoljni. Da. To je bilo, recimo, to, da pojasnimo eventualno da je to u pitanju, a ne prava biblioteka. O Ivko, Đule Zulejha, Safet Isović, to je ogroman zalogaj pevati takvu pesmu. Boga mi, ti si imao i dinamiku, i ritmiku, i sve ono što je bilo potrebno u pesmi. I treba
stegnuti petlju, neki kažu malo bezobrazniji, ali ja ću ovako da kažem, stegnuti petlju i otpevati ovakvu pesmu. Ti si otpeo maksimalno lepo. Amam ništa ni dodati, niti oduzeti. Hvala puno, hvala od srca, drago mi je. Još jedan aplauz za orkestar. A i nikad nije kasno. Jel tako? Biće još. Bravo, Ivko. Evo, ja ću se umešati, naravno, Žele, Ivko. Hvala. Dobrodošao i da predstavim tvog sina Nikolu Petrovića i Toplicu Tošića, tvog prijatelja, koji su večeras u podršci. Nikola je već treći put, jel tako, Nikola, tu? Da, ja sam već stalni od te. Nikola, jesi ti poznao i ti malo poznati, jel tako, malo? Pa, pomalo. Se javljaju devojke, pa da kaže, a, videli smo te na TV-u. A toga uvek ima, nije. Ima? Nije to problem. Kaži mi, molim te, kako, da li se Ivko nešto promenio? Pa, dobio je kritike prošli put i ozbiljio se malo pri vežbanju, tako, više vremena provodi vežbajući, ali je morao biblioteku zapostaviti. Žiko, mogu malo se umešam, majke ti. Da? Nije kume. Ivko, na koga je tvoj sin? Pametan na tato, lep na mamu. Boga mi je lep. Ja vidim da je na mamu i lep je, dečko. A lal ti vera kako si lepog sina napravio. Svaka čast. Dao sam od sve o sebi, imam još jednog, ali on radi. Nikako da uklopim. Boga mi, ovaj ti je sladak i lep, dečko. Boga mi, devojke, eto, pogledajte, niti dodati, niti oduzeti, ni njemu, kao ni Ivku sa pevanjem. Nemo te po crveneću. Žile, žile. Čekaj, važno da si... Ne, lepo si rekao. E, ja se izvinjam, ja se izvinjam, ali moji prijatelji su zakasnili, trebali su da budu u podršci. Pa imam jednog dečka koga devojka ostavila, on je ovde u publici, neka ustane. Da ga oženimo, da ga oženimo. Evo ga. Evo ga, jedan aplauz, devojke, molim vas. Ajte, on se rodio u Švedskoj, živi u Švedskoj. Molim vas. Ma ni njemu neće biti problem da nađe, ma kako. Jel tako? Ma, ali dobro. Ali neka i u kućini dobro. Još pogotovo što je u Švedskoj, ma lako će naći. Tako, gostovat ćemo tamo i oženit ćemo. Naše jedva čekaju da odu u inostranstvo. Devojke. A i žene do duše. Dobro, Ivko, evo, malo smo se i ispričali i našalili, ali sad bih zamolio Draganu i Nusreta ja da... Ja se izvinjam. Reci, Ivko, eto, dobro. Ovaj, svi pevaju a capello, ja ni jednom nisam odpio. Aha, dobro. Pa bi jedno malo za... Evo, zbog Šabana, veliko. Samo ti, kreni, Šabana, kreni, Ivko, pa to ajde. Nikad nije na odmet. A može i Sofke da me prati, nije problem. Ne znam da li znaju ti to. Mnogo tužno. Noćas sam ti mnogo tužan, ej, druže moj. Ne ljuti se što te opet ja pitam o njoj. Viđaš li mi staru ljuda, da li je isto kupne? Pričaj, druže, pričaj mi sve. Samo za Šaleta, hvala lepo. Bravo. Žile, izvinjavam se. Dragana, izvinjavam se. Bravo, Nusre, bravo, izvini. Taman posla, taman posla. Kakvo izvinjenje. Pa žiri, uvek moramo da damo malo vremena da se usaglasi. Ovo su dueli, teško je i njima da odluče i ovo taman dobro dođe. Da vidimo, šta ste odlučili, ko će biti prvi? Mare, Esma, Šabane, ko će prvi da daje svoj glas? Ja. Evo, ajde, nek budem ja najhrabriji. Važi. To je da glas ide meni, po meni i po pevanju i po iskustvu, jasno, ide Ivku. Iako ni malo nije zaostajao ni Nusret, ali ovog puta svakako Ivku. 1-0. Za Ivka. Ja bi rekla ovako. Lepo ste otpevali vi gospodine, ali moj glas ide za Ivo Petrović. Ivku drugi glas. 2-0. Mare.
Ja svakako mogu da se složim sa mojim kolegama, ali neću. Ja ću moj glas dati Nusretu. Prosto da bude jasno, jednostavno to je stvar osjećanja. Bratski pozdravi u svakom slučaju. Ja ti želim u Baražu da prođeš. U svakom slučaju, Baraž nas čeka i vidjet ćemo šta će biti. Ja čestitam, Ivko. Četvrti krug direktno. Hvala lepo. Verujte mi, najteža grupa, mislim. Neću da ocenjujem, vi ste. Hvala puno, hvala još jednom. Ljubi vas i voli vaš Ivko. Dođite u biblioteku. Bravo, bravo, Ivko. Čestitam, Nusrete, vidimo se u Baražu na kraju. Hvala. Izvolite. Evo nama još jednog duela. I moram reći da je ovaj duel napravljen tako. Što je žiri odlučio za jednog kandidata, a vi, poštovani gledaoci, preko naše Facebook stranice Nikad nije kasno, ste odlučili da jednog takmičara vratite. Stoga, eto nama jednog takvog duela, u kome ćemo imati priliku da vidimo Dragana Vasića Cakija, koji ima 54 godine i dolazi iz Valjeva, i koga ste vi, poštovana publiko, vratili u ovo takmičenje. Naspram njega večeras će biti Goran Kukić, koji ima 45 godina i dolazi iz Strumice. Zašto su oni ovde i kako su nastupali u prethodnim emisijama, sada ćemo se podsjetiti. Niko, niko, niko nemamo osim stare violine i po neku čašu rakije. Gospodo, kako dobro ste? Dobro je. Dobro. Dobro nam došli. Bolje vas našli. Jeste raspoloženi za pesmu večeras? Trudimo se. Uvek. Šta ste nas spremili večeras? Da li ste ostali verni svom... Pa za sada da. Ja sam spremio... Stilu. Odiseju od Leo Martina. Dobro. Bravo. A Caki? Znači, ja ću Tom Jonesa čekati još jedno dve godine, verovatno tebe, jel da? Mislim da neće da bude toliko. Okej. Caki, dobro nam došao ponovo. Hvala što kaže, jedan moj drugar Lesi se vraća kuću, eto, vratio sam se sad. Odlično, i drago mi je da osjećaš kao svoju kuću, jer to zaista ona jeste. A ja ću da pevam, ja sam pobegao malo iz Narodnjaka u Zabavnjake, pošto da pevam praktično sve, pa eto, otpevaću nešto od Harija Matakarija, eto. Odlično, odlično. Žile. Evo ja da vas pozdravim. Gorane, dobrodošao. Caki, dobrodošao. Hvala lepo. Welcome back, povratak, kako, povratak od pisanik, znate. Povratak od pisanik. Caki, inače, u jednoj emisiji, posle drugog kruga, ajde, da kažem tako, privremeno napustio takmičenje. A privremeno je zato što ste vi, dragi gledalci, vašim glasovima i na glasanju koje smo mi napravili na Facebooku, svojim glasovima, u stvari, odredili da nam se Caki ponovo vrati, tako da, eto, nikad nije kasno, tako Caki, evo, upravo se pokazalo kod vas. Tako je. Dobro, ja ću kasnije predstaviti vašu podršku, ali već smo došli, jel tako, u taj muzički okršaj. Prvi će nam pevati Goran Kukić, pevaće vam pesma je Odiseja, jel tako? Da, da, Žile. Evo,
Dragana, molim te. Zaki, ja ćemo se naravno povući i držati pesnice Goranu i poželiti svu sreću. Hvala. Izvolite, scena je vaša. Ajmo. Sam opet imao utisak da je neko ventilaciju ovde pustio. Znači, ti kad pevaš, ja promuknem posle toga. To je jedna stvar. Druga stvar, čini mi se kao da je pesma trajala pola minuta. To je toliko bio intenzivan jedan doživljaj za mene. I želim samo ti kažem svaka čast. Evo, vidi, već mi glas strada. Ne vre. Hvala puno. A tamo pomislim po neki put. Možda bi, Mare, i ti mogao nešto probaš da otpevaš. Evo, Žile me nagovara, napravimo grupu. Neću da pevam, Žile. Morat ćeš. Eto, izvolite. Gorane, ja samo da kažem se gordijem sa tebe. Po makedonski ki zborom ovoj pat. I se gordijem Makedonija sa tebe. Prati me se koga ško nas te pivaš. Ti blagodaram od srca. Od srca, stvarno. Ti blagodaram. Moken glas, ubava interpretacija, ubava dikcije imaš. Mislim da je redok si pejač, ovo iskreno da ti kažem. Blagodaram. Blagodaram. Ja bev vo vojska vo Bitola. Vo Bitola, da. I sve te je zapozna tamo, nali? Jes. Ete, vidiš. Tako. I Pelister beš ili Pelagonija, kako se beš vikaš? Pelister se vika, Pelister. Tim. Futbalski od klub. Na rukomet. Na rakomet, da. Rakomet, da.
I znaš kako vikat ti je? Sega mu je majkata. Sega mu je majkata. E, Boga mi, šta ti meni uradi, Gorane? Pa ja nisam smeo ni slučajno ovako da se obučem. Morao sam da imam neki džemper. Stalo, bre, ovako ide nešto. Šta je, bre, ovo šta mi radite, ljudi? Ja ovde ne bih smeo da budem. Ipak ću se ja povući vrlo brzo u ono moje jato. Jer vi ste, bre, bre, svi potkovani pevački, pevate maestralno. A ovo... Hvala puno. Boga mi je to strašno. Ja ovu pesmu izuzetno volim. Bio je jedan momak iz Sarajeva koji je pevao isto. Baš dobro, ali Boga mi si mu ga ti dao, baš ono sega u Jamajkada. Ti si me ubio ovako sa ovom pesmom. Čast na rep, svaka čast, kakav je to volumen, kakav je to vokal, kakva je to interpretacija. To je strašno. Čudi me, bre, da ti već nisi neka zvezda. Zašto to? Kako je to prošlo kraj tebe? Nije mi jasno. Makedonija je mal prostor, zato je tako to. Ovo da znajete, Makedonija je mal prostor. Ti zaslužuješ da si velika zvezda. Ali u Makedoniji je uštet zvezda gole. On je golemat zvezda i go počituvat mnogo u Makedoniji. Podavno treba da si već velika zvezda. Kao umetnik, da i kao pejač. Strašno. Evo, sada ga Lenče forsira tako da će biti sve okej. Svaka ti čast. Snimio sam ja ko ti je menadžer, da znaš. Svaka ti čast. Da, i Lenče peje ubavo mnogo i suprugata mu peje mnogo ubavo. Da. Se trudimo? Da. Odlično, Gorane, nemam reči, pa ovo je strašno. Oduševio si me, veruj mi. Ajmo jedan aplauz još. Da, hvala. Hvala svima. Hvala. Bravo, Gorane, bravo, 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 bravo. Gorane, dobroveče. Dobroveče. E, po drugi put večeras, evo da predstavim tvoju podršku. Tvoj brat i sestra, rođeni brat, Zoran Kukić i Anica Činkova, tvoja sestra. Po prezimenu Anice, ja zaključujem da si ti udata, je li tako? Da, udata sam i imam troje dece. Čime se baviš? Ja sam frizerka, imam svoj salon. A, odmah da izreklamiramo. Moram da kažem da sam završila ovde u Beogradu, u najbolju akademiju Šobota i želim da pozdravim ceo tim Šobot. Evo, bravo, pozdravljamo. Pozdravljamo Šobot i njegov tim. I onda si, ti si ovde bila, završila si to i otišla si, naravno, vratila se u Strumicu. Da, u Strumici, imam svoj salon, radim i tako. Kako se zove? Complete Line, frizerski salon, Complete Line ili kompletna linija. Kompletna linija, molim vas, u Strumici. Ja se danas ožišao, jedva sam stigao pre emisije. Da uhvati malo. Nije loše, ni ovaj moj frizer nije loš, a? Dobar je. Da, dobar je. Zorane, pitanje za tebe, uzmi mikrofon, sestra. Zoki, Zoran inače je član grupe Jupiter. Znači, zajedno sa svojim bratom svira. Inače, bas gitarista, moj tim kolega. Zorane, dobrodošao. Da, kolegi, dobro vas našao. Čuli smo da je Jupiter rasproda, znači gotovo. U 2016. nemamo više termina. Kako da kažem, da zahvalim pred se. Šta bi drugo mogu da kažem, osim da je gledanost neverovatna. A kako kaže malo pre Šaban, kako, sega mu je... Sega mu je majkata. Sega mu je majkata. Šta znači to, molim te, objasni. Sad je njegova majkata, sad je... Sad je trenutak, sad je momenat. Sad je trenutak, da ovo. E, pa sad je momenat pravi, je li tako, Gorane? Tačno. Nikad nije kasno, Šaban pita kako nisi postao zvezda, a možda je baš ovo taj trenutak. I tačno je to. Sega mu je majkata. Sega mu je majkata. Sega mu je majkata. E, nikad nije kasno. I nekoga šne docna. Nekoga šne docna, e. Dobro, malo smo se lepo ispričali, ali večerašnji tvoj rival... Caki se naoštrio, promenio je, malo je repertoarski se proširio. Jedna vrlo zahtevna numera, Lejla, koju je pevao naš prijatelj Hari Matahari, je li tako? Caki, si se spremio, si spreman? A, kako je pevao Goran? Boga mi. Prva liga. Dobro, dobro. Ajmo da vidimo večerašnju borbu. Izvoli, izvolite, Caki, orkestar Aleksandra Ace Sofronijevića i... Lejla, bravo, izvolite. Thank you.
miriše i Bog me prati kao sjena da negde za mnom uzdišeš ili si od mene sakrivena u kosu stavi ruzmari i jedan cvijet kraj šandrvana Lela, zar bi mogla ti drugog voljeti? Žiko, moram da ti kažem samo jednu stvar. Reci. Obećao sam, ako se budem vratio, samo jednu strofu da otpevam za moje drugare iz inostranstva koji su me glasali i svosrdno podržali. Nadam se da nema nikakvih problema. Ajde, evo izvoli. Hvala. Koju? Šta pevamo? Pukni Zoro, samo jednu strofu. A, pukni Zoro, pa naravno. Ajmo. Čuješ, mila, moga konjaka, da li čuješ, a planina zove te moj glas, zasviraš trube, završi se bol, zvona zvone zora sviće, vraćam se robe moj. Aj, aj, pukni zoro, staru majku probudi, pa da vidi kojoj dolazi. Pozdrav opre Roma, cele Evrope. Bravo, Caki.
Neverovatno, Caki. Ali baš ono što sam hteo da ti kažem, pošto si otpevao Lejlu, opet kažem, ti si rekao u drugoj pesmi. Ovo je negde tvoj stil. Tu si ti kralj potpuni. I zato mi nije jasno zašto si promenio ovaj fah. Jer siguran sam da će ovo biti na mnogo veće zadovoljstvo ljudi koji te budu slušali, koji te vole, koji su te vratili. Meni je bilo neuporedivo veće zadovoljstvo sada kad sam čuo ovu drugu pesmu nego onu prvu. Iako kažem, pevački ti nemaš falša, nemaš ti problema, nego prosto pričam o maniru. U svakom slučaju, meni je drago da smo se videli ponovo. Caki, nema to šta, vidiš da ti to umeš, brate, i pevaš ti to dobro. Da bih odma trebao da te kudim, greota je, jer ne ide. Ti imaš iskustva, imaš godina, imaš brdo svirki iza sebe. Što kaže Mare, ne treba mešati babe i žabe. Ti znaš narodnjake da pevaš odlično. Međutim, eto, u Lejli ti pevaš s Trilerom, to nije svojstveno toj pesmi. Nije. Ja znam, slušao sam i gledao sam ja par emisija i jedan put sigurno sam gledao tebe, pa čak možda i dva put, gdje si pevao narodnjake, lepo, brate, milina bila. Međutim, ovo si sad napravio iskorak, eksperiment u stvari sam sebi, što nije baš dobro, veruj mi. Tako da, eto, jedina je to u meni zamerka što nisi ostao veran onome što sigurno bolje znaš. Toliko. Gospodine Dragane, meni se sviđa vaša boja glasa, interpretacija kako pevate. Imate boju glasa dobro, intonativno mnogo dobro stojite, dobro pevač ste. Vidi se da znate da pevate. Zašto? Samo to vas pitam, ništa drugo. Samo to, da budemo precizni. Caki! Evo me. Nasmeši se, Caki! A nije ništa strašno. Pa Žili je primetio nešto. A, dobro. Ja sam te malo peseća, sam te pitao zbog čega Lejla, ti si rekao, a Žile, znaš šta, ja sam svirao gitaru, ja i pevao ceo život. I pevam i jedno i drugo, eto, teo sam da pokažem, znači Caki je teo samo da pokaže svoju muzičku širinu, je li tako? Da. I otpeva pesmu Lejla na svoj način, borio si se, nema šta. Hvala, živim. Ali nema razloga za sad ovu strašna stvar. Evo, gospođa Dragana Vasić, tvoja supruga, ovde pored mene, i Tanja Vujić, prijateljica. Dragana. Moj. Lejla je super pesma, šta? Lejla najbolja. Bilo super. Nećemo ništa menjati. Vama bilo super, tako? Super. Jel peva on kući vama Lejla? Ma peva svašta. Vama on, njemu lako, Caki uzmi gitaru. Ne trebamo orkestra, tako? On svira i klavijaturu. I klavijature? Da. Bravo, molim vas, Caki, kompletan muzičar. Da. Dobro, čerka nam je u Strasburu, jel tako i dalje? Da, čerka je u Strasburu. Dolazi za mesec dana. Pozdravljamo. Jedva čekamo, pozdravljamo sve glasače. Dobro. Mi još ne znamo, još nismo čuli. Ne, pozdravljamo sve koji su glasali i vratili ga u takmičenje. Caki ima ipak veliku armiju navijača i ja mislim da je zaista zaslužen. I pratio sam glasanje koje je trajalo punih 7 dana. Bukvalno od prvog dana Caki je bio na vrhu tabela, tako. Tanja Vujić, Tanja, vi ste, kog se ja sećam, bili u prvoj emisiji. Tako je, dobroveče. Dobroveče. A onda u drugoj niste bili. Tako je. Tad je Caki ispao. Da. Iskreno, da li vam se više svidala Lejla ili ona pesma druga, Pukni zor? Po meni peva i Lejlu lepo. Ali svoj. Ali peva Pukni zoro iz duše, iz dubine duše, epa, i srcem. To je važno. To je ta duša. To je ta duša koja je potrebna da bi se pesma otpevala kako pesme. Treba i pesmu baš tako onako je. I srcem prihvatiti, razumjeti je, da. I ispričati u stvari A ono on što se... On stvarno koji peva iz srca i iz duše. Caki bira tremu. Ali sam je bira. Caki. Pa ne vredi. A, dobro, dobro. Znam što me čeka. A, ne, zomi. Živio samo dao komentare. Mada nikad nije kasno. Moram da kažem jednu stvar. Znači, vama se uzimaju
svi nastupi u obzir. Zato što je žiri video i vaša dva pređašnja nastupa, kao i Goranova, pa tako ovde se formila jedna ukupna slika, mada je verovatno ovaj zadnji nastup postavlja ono što se kaže najsvežiji utisak. No, ajmo da vidimo šta će to žiri da nam kaže, ili tako? Evo, stiže Goran, Dragana, izvolite. Tako je, stižemo, Caki, dođite ovde, Gorane. Eh, da čujemo žiri, šta ste odlučili, ko će sada prvi da glasa? Marajo, ćeš ti? Mogu, nije mi problem. Što se mene lično tiče, znači, pre svega na osnovu poslednjeg nastupa, ja ću Goranu dati svoju prednost i svoj glas. 1-0 za Gorana. Hvala, Marijo. Šabane, izvoli. Ja takođe za Gorana, zato što je bio svoj na svome. On je pevao ono što njemu leži i otpevao majestralno. I ne treba tu mnogo mudrovati. 2-0 za Gorana i da čujemo kako je Esma glasala. Ja isto glasam za Goran, se gordem sa tebe, Gorane, da znaš. 3-0, jednoglasna odluka žirija. Gorane, čestitam. Direktno ste prošli u četvrti krug. Vidimo se. Caki, čestitam i vama. Vidimo se u baražu. Nikad se ne znam. Izvolite. Hvala. Bili ste odlični. Poštovani gledalci, videli smo sve naše duele večeras. Znamo ko je prošao i znamo ko ide u baraž. Sada ćemo se podsjetiti svih nastupa naših večerašnjih pobednika. Neka ide kada nema tu. Za naše kandidate, evo upravo smo videli kako su nam to pevali Ivan Petrović, Ivko, Gordana Ćirić, Kostić, Asip Katica i Goran Kukić. Molim još jedan aplauz za naše pevače koji su prošli direktno u četvrti krug. Ivko, evo jedno kratko obraćanje tvojim, da kažemo, navijačima, neću da kažem fanovima, nego svim ljudima koji gledaju ovo. Reci, šta imaš? Imaš nešto da kažeš, Živko? Poručujem svim mojim fanovima, publici, svima koji nas gledaju, da nikad nije kasno. I oni koji su ispali, želim im sreću da se što pre vrate. Pogotovo Nusretu, koji je od mene ne ispao, nego ja sam prošao, eto, zahvaljujući njemu. Znači, želim mu svu sreću da se vrati. Bravo. Bravo, Ivko. Evo, Goco, Gordana, neću da kažem Goco. Gogo. I ja bih da pozdravim sve ljude koji gledaju ovu emisiju i koji navijaju za sve nas, pa i za mene. Volala bih Julijanu ponovo da vidim ovde, ako smem to da kažem. I drago mi je da prvi put, evo, sedim ovde. Malo je drugačije nego tamo, ali je lepo. Bravo. Lepo osjećaj, tako? Asipe, dragi. Šta reći posle Ivka i Goce, ja bih da pozdravim sve svoje prijatelje diljem svijeta.
koji prate ono što radim, a Boga mi, ja sam izvođač, nisam pjevač. Pjevač je Esmi, Hanuma i Šaban. To su naše zvijezde. Bravo, Gorane. Meni je čast što se družim sa ovakvim ljudima, što pevam pred prelepoj publici, sa ovakvim divnim orkestrom i fantastični žiri do sada. I pozdrav za sve gledaoce širom sveta. Bravo. A ja bih moj glas dao mom kolegi Draganu. Aha, dobro, dobro, bravo. Bravo, večera smo zaista imali lepo veče, mogu da kažem i makedansko veče. Esma, hvala ti što si nam bila gost, što si nas hvala i vama što ste nekako oplemenila. Mogu slobodno da kažem tako. Hvala. Hvala. Naravno, Šabana, Šabana, Šaban je deo naše produkcije, pa ne moram posebno da se zahvaljujem. Bravo. Evo jedan, za Esmu, molim vas, jedan aplauz. Evo, im ko će još nešto kaže. Ja se izvinjavam, ali stvarno je velika čast kad sam čuo da Šaban, kralj naše muzike i Esma ovde, ja sam se oduševio. Kako ću da otpevam, nije važno. Važno da mi oni budu u žiri. Bravo, Imko, bravo. Imko, pošto smo se oduševili, čim se završe emisija, idemo pravo u biblioteku. Tako je. A sada, Dragana, evo. Idete da pročitate sve ove knjige koje vam je Imko poklonio. Ali naš žiri, još jedan put da se podsjeti kandidata koji trenutno nisu prošli i koji se nalaze u baražu. Oni treba da donesu odluku, a mi da se podsjetimo njihovog večerašnjeg nastupa. Neka mi ne stane, nek me nema, nek me ne bude. Neka me bez tebe ne probude. Neka mi ne stane, nek me nema, nek me ne bude. Malenim sokako me probude. Kandidate koji su večeras u baražu. Evo, oni su ovde kraj mene, ali pre nego što se još jedan put podsjetimo njihovih imena, ja ću vas podsjetiti ko su sponzori naše emisije. To je Vitalisov Venogel za probleme proširenih vena, bolnih i otečenih nogu. Venogel neutrališe grčeve i obnavlja popucale kapilare. Net TV Plus za naše ljude iz dijaspore je jedini legalni distributer preko koga možete gledati više od 200 televizijskih kanala iz regiona bivše Jugoslavije. Prijatelj emisije Vitalisov Artriflex koji pomaže kod zapaljenja, bola i ukočenosti zglobova, artritisa, artroze, gihta. Artriflex povećava pokretljivost zglobova, štiti i obnavlja hrskavicu. Moji prijatelji, kao i uvek, Vertigo Design and Style, City Fashion nakit i Office Shoes. Ja ću sada još jedan put da vam predstavim kandidate koji su u večerašnjem baražu. Idemo ovako redom. Nusret Orovčanin, Julija Marotov, Juraj Kovačević i Dragan Vasić Caki.
Ovo su kandidati koji su večerašnjem baražu i pre nego što čujemo konačnu odluku žirija, hoću da kažem vama, poštovani gledaoci, da možete već odmah, nakon ove emisije, da zapratite našu zvaničnu, dakle oficijalnu stranicu emisije Nikad nije kasno na našem Facebook profilu i da krenete sa glasanjem, jer ima šanse da vratite kandidate koje želite, za koje smatrate da treba ponovo da ih vidite u emisiji Nikad nije kasno. Dakle, kad krene odjevna špica, kreće i glasanje i trajeće narednih 7 dana. Tako da kažem i našim takmičarima da nikad nije ni kasno, a nije ni kraj. Došao je trenutak i da čujemo odluku žirija za večeras. Mare, hoćeš ti da saopštiš? Izvoli. Ja ću. Iz kola u kolo, ili da kažem, do kraja ovog kola smo došli. Prosto mi nemamo više lak zadatak. I svima je ovde jasno u ovoj sali, u ovom lepom studiju, da ispred nas stoje 4 sjajna pevača. Zato je naša odluka bila teška, ali smo ipak doneli, moram da budem iskren, ona nije bila jednoglasna. Retko i bude jednoglasna, prosto razlikuju se ukusi, a kažem još jedan put, sjajni su pevači ispred nas. Ja se sad pomalo osjećam ko Alisa u zemlji čuda, Ivko mi je dao jedan fini šlagvort, ali moram da izgovorim to što ću da izgovorim. U sledeće kolo, iz baraža, uz želju da bude zdrav sledeći put, ide Juraj Kovačević. Sretu, čestitam i Cakiju, jer nije kasno, dragi moji. Pridružuju vam se kolege. Još jedan put vas podsjećam, poštovani gledalci, da od ovog trenutka na našoj zvaničnoj Facebook stranici Nikad nije kasno kreće glasanje. Večeras je bila poslednja emisija trećeg kruga. Dakle, od sledeće nedelje kreće četvrti krug, vidjet ćete kako i znate već ko će biti u njemu. Ali taj četvrti krug možete upravo vi svojim glasovima da proširite i promenite. Dakle, vidimo se sledeće nedelje. Čestitam još jednom svima i ne zaboravite, nikad nije kasno.